Vanja, dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledalcima. Evo, radimo se iz velikog ambijenta Galerije Čedomir Krstić, Radmila Vatković je naš sagovornik. Imamo zaista lep povod, večeras je otvaranje ove izložbe u 18 sati. Putovanje preko granice, ja u ruci, rukama držim ovaj katalog gde su sva dela. Radmila, dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima. Da najavimo, dakle, ovu izložbu, putovanje preko granica, reći o jarima iz oblastima kao u Kini, zaista nešto novo i interesantno za naše ljubitelje likovne umetnosti. Nije to samo jedna novina što se grada Pirota tiče, nego uopšte što se Srbije tiče, zaista ovi umetnici nikada nisu boravili na prostorima naše zemlje, tako da je ova izložba izuzetna prilika da se sagleda jedna nova kultura, jedno drugačije stvaralaštvo. Jesu to vajari, grupa od 14 vajara sa negde oko 17 radova. Imamo prilike da vidimo njihov pristup savremenoj umetnosti, njihovo viđenje keramike, s obzirom da je Pirot poznat po grnčariji, dakle i izradi u terakoti. Ovo je nešto što je sasvim drugačiji pristup i jedna zaista druga kultura. U pitanju je projekat, njihov projekat, koji traje od 2016. do 2020. i osim, znači, u kulturi, oni su i na ekonomskom planu. Pojas i put, jel da? Pojas i put, da. Pojas i put, da. Evo baš prvoj i piše, ali direktor studija Bela Kutija, Joyn Fan je napisala da zaista ponovo na silnom putu, a vi ste u katalogu napisali skulpture grade prijateljstvo, jel tako? Zaista, znači nešto novo. Mi smo nedavno imali ovde izložbu Joyn Fan upravo u galeriji. Sad moram da vas pitam, otkud ta saradnja sa umetnicima iz Kine? Pa počelo je 2015. godine izložbom Balkanska impresija, kada je bilo 40 kineskih umetnika ovde u galeriji. Tom prilikom smo se mi dogovorili da tu saradnju i nastavimo, s obzirom da su bili prezadovoljni prijemom i uslovima ovde koje naša galerija pruža. Praktično ova izložba koju večeras vidimo, pripreme su trajale više od godinu dana. Kako je to izgledalo, pripreme? Oni su verovatno dosta organizovani, je li tako? Kako da ne? Ja sam zaista naišla na jedne profesionalce sa kojima je izuzetno lako i lepo sarađivati. Dakle, ja sam slala tekstove, oni su ih prevodili na engleskom, kineskom, katalog je trojezični, radila se korektura, izbor radova je bio na njima. U svakom slučaju, veliki deo posla je uradila Joyn Fan, koja inače sa nama sarađuje jako dobro i njena izložba je protekla izuzetno dobro, trenutno je u Nišu. I naša pirotska snaga. I naša pirotska snaga, da. Rekli ste katalog je na tri jezika. Kad večeras dođu posetioci na otvaranje izložbe u 18 sati u galeriji, šta dakle mogu da vide? Mogu da vide zaista izvanredne skulpture. Mislim da nismo skoro imali takvu izložbu skulptura. Vrlo je neobično, mali su formati, ali izuzetno izraženi sa različitim materijalima. Nije znači u pitanju samo terakota, nego i drvo, i staklo, i porculan. I mislim da će zaista imati prilike šta da vide. Mi smo nešto slično imali iz Nacionalne akademije iz Sofije, međutim ovo je nešto sasvim drugo. Zaista se vidi jedna druga kultura i utisak je vrlo impresivan. Mislim da će tome doprinuti i sopran pevačica, znači imat ćemo i jedan mali program. Dolaze umetnici iz Hong Konga, da. Došli su, sinoć su ovde probali ambijent i tako, znači ova sopran pevačica koja je... Ona će čak i na srpskom nešto otpevati, preveli su joj kako će se snaći, mislim, bit će vrlo interesantno. Doći će umetnici, da li dolazi neko iz njihove ambasade na otvaranje? Dolazi ataše za kulturu, verovatno u pratnji još neko, oni dolaze u popodnevnim satima, pretpostavljamo da će i gradonačelnik udostojiti i da će biti ovde sa nama večeras. Mi dakle iza naših leđa ovde vidimo i napred u galeriji, već su vidimo, dela su gotovo postavljena. Dakle, Radmila, sve je spremno za otvaranje izložbe u 18 sati, putovanje preko granica, 14 srpske umetnika iz oblasti Makao, dolaze i umetnici iz Hong Konga. Ta saradnja, dakle, traje. Možemo da najdemo nešto novo u perspektivi?
Pa imat ćemo u toku jeseni trijenale grafike. To je međunarodna izložba grafike i mislim da će i to biti nešto što će zaokupiti pažnju i što će biti značajno za naš grad i galeriju. Radmila, hvala tebi što si bila gost u programu. Mi ćemo večeras biti naravno na otvaranju ove izložbe i o tome izvesti naše gledatelje. Vanja, eto, čuli smo, dakle, zaista interesantne podatke vezano za ovu izložbu. Zaista je reč o neobičnoj izložbi iz oblasti Makao, umetnik iz oblasti Makao, putovanje preko granica. Večeras, dakle, pozivamo ljubitelje likovne umetnosti da dođu na otvaranje izložbe u 18 sati u galeriji Čedomir Krstić. Da. Da. Pitanje Radmila iz studija od naše kolegice Vanje Jocić. Do kada će biti ova izložba otvorena i kako su Piroćanci reagovali na izložbu Join Fan? Da li vole kinesku umetnost? Mislim da naša publika pozdravi svaku dobru stvar, tako da u toku leta uopšte u okviru kulturnog programa mislim da ćemo biti u znaku kineskih umetnika, ali su zaista dobro prihvaćeni. Izložba Join Fan jako dobro, a ova izložba će trajati samo, nažalost, do 10. augusta, tako da ko želi da je vidi, moraće zbog njihovog povratka, postoji takva dinamika, znači izložba će trajati samo nekih 10 dana. A galerija radi do? Galerija do 10 naveče. Eto, prilika da ljudi vide ovu izložbu, za još jedan put poziv Piroćancima, ljubiteljima likovne umetnosti da dođu učestvovati na otvaranju izložbe u 18 sati. Eto, Vanja, toliko ovog jutra iz ovog prilepog ambijenta u galeriji Čedomir Krstić.